dragi moji, evo nas u najnovijem izdanju vaše omiljene Gosap emisije. Sa mnom danas u studiju gost koga dugo čekamo i boga mi koga dugo traži, Aca Živanović. Zdravo, Aca, dobro mi došao. Ćao, bolje te našao. Bolje te našao, ono što obožavam. Standardno, ono što volim da kažem i volim da čujem. Da, dugo te traže, čak su počeli da me hejtuju po Instagramu zašto ne zoveš Acu. Eto, Aca, zvala sam te, reci. Zvala me, stvarno me zvala preko 15 puta, tako da... Ja sam kriva, ali eto. Dobro, mnogo radiš u zadnje vrijeme, evo sad si pravo sa nastupa. Jeste, pravo sam sastigo i hvala Bogu da radim dosta i hvala Bogu da me nisi zbog toga dovelo u emisiju. Da. Tako da. Ono što je meni zanimljivo, kad smo malo prelistali tvoj spisak nastupa, decembar ti je boga mi krcati, je li tako? Pa, decembar, evo sad, pre početka emisije, menadžer me javio još 4 neke svirke, tako da ima skoro 20 svirke za taj decembar, to uopšte ne znam. Kako je moguće to uopšte da se stigne niti bilo? Kako ću ja da izdržam? Kako ću da se teleportuješ? Da napravimo klona jednog? Nemam pojma, jedan helikopter bi mi trebao verovatno da bi ti stigao sve to. Također nova godina? Nova godina u Beogradu. Naravno, po mojoj želji da bude u Beogradu. Bilo je još nekih ponuda, ali eto, bit ćemo u Vila Jeleni, tako da lepo ćemo da se družimo. I repriza će biti negdje u Srbiji, tako da eto. Uglavnom neće ti biti naporno. Ne, to vam posla, da je. Dobro, ono što mene zanima jeste kakav si ti na društvenim mrežama? Lep. Lep. Pa dobro, aktivan sam prilično na Instagramu. Na Facebooku nešto slabije, sad mi nije nešto zanimljiv, pa mi je ono Instagram kao full. I tako da... Snapchat? A ne za to. Ono, Twitter i to ništa nije jasno. Nemate ni na Twitteru, da, pokušavala sam... Ja ono samo što nije komplikovano. Samo što... Da. Instagram je bio ono kao ko će sad se navikava na ovo. Tako da sad to Snapchat i to stvarno. Dobro, imamo mnogo pitanja za tebe, tako da predlažem da počnemo da čitamo. Može, ajde. Udahni duboko. Natasa kaže, puno pozdrava za tebe, Uroša Piću i menadžera. Odlično ste ekipa i dobri frajeri. Da li ćeš da angažuš izgodnog bubnjara? Hvala lepo na tome. Angažovat ću zgodnu bubnjarku. Moram da vidim ja neku fotografiju, da vidim da li su to dobri frajeri ili možda ne vide dobro ovi gledaci. Pa, šta znam, ja ne znam, ja sam uzeo dobre muzičare sada. Kada su frajeri, ja to vidiš da su dobri izgleda. Teja kaže, ćao Aca, jel možeš da ispričaš neki vic ili anegdotu sa snimanje emisije ili nastupa nekako? Ja mogu vic. Vic ako ispričam, ja ne znam. Slobodno. Mi ovdje ne sužurišimo. Ja ne znam fine viceve što je najgore. Ja znam sve užasno bezobrazne viceve. Ajde, poslije ćemo to preskočiti. A poslije ćemo, ovo će biti dobro. Da zaboravi. Da zaboravi, Marija. Helena kaže, puno pozdrava za Acu. Pitanje je da li može da se opiše u 5 reči? Pa ne znam da li mogu u 5, ali normalan, vaspitan momak. Straight. Da. Šta znam. Gledam neki svoj put i to je to. Dobro, neko kaže, nikom love you, kaže, Aca, koliko si visok i koliko imaš kilograma? Omiljena boja. Visok sam 193, kilograma imam trenutno, nažalost, 88, ali radim u tome da se ugojim. A šta, koja mi je omiljena boja? Da. Pa nemam neku omiljenu boju, ali crna u zadnje vreme, ne znam zbog. Darker. Pa da, nešto sam u tom fazonu je zadnjih godinu dana. Nina kaže, zašto stalno nosiš crvenu narukvicu? Od koga si je dobio i šta ti predstavlja? Nosiš crvenu narukvicu? Nosim, da. Dobio sam je od bivše devojke s kojom sam bio dugo i eto, nisam je nikad skinuo ni dok sam bio s njom ni sad i to tako već stoji 3-4 godine. Crven končić nego šta? Crven končić, da me čuva. Azra te pita, da li imaš u planu neki nastup u Nemačkoj u skorije vrijeme? I verovatno da ima, samo što nisam obaveštena. Inostranstvo radimo dosta i bit će sigurno. Uskoro. Uskoro. Radoznala kaže, često u žutoj štampi izlaze veoma loši tekstove tebi. Šta misliš, ko to plasira i zbog čega? Veliki pozdrav za Mariju Acu. Pa ne znam da ti kažem, nije ni meni jasno zbog čega. Često to komentarišem, tako da, eto, nek piše oni loše, a ja znam ono šta je. Koliko te smete? Koliko te nervira? Da li te povređuje? Pretpostavljam da te više ne povređuje. Ma ne, pravo ti kažem, ja niti čitam, niti kupujem novine. Uopšte nemam tu naviku. Vidim kad neko nešto izbaci, kad mi pošalje kao je, vidi šta je zašto je to. Tako da, ne povređuje me. U principu to su neke, ne znam niko zašto piše, neko niti vidim razloga, niti bilo šta. Ali
principu ne povređuje, oni nek pišu ako im to nešto znači, meni ne znači ništa i to je to. Neko pod nikom Panamera kaže, zašto smatraš da je najbolje da ne ostaneš u kontaktu sa Tamarom? Da li zato što znaš da nju je tako nešto najviše povređuje jer ona sa svima ostaje u prijateljskim odnosima ili je nešto drugo u pitanju? Pozdrav za tebe i Maki. Nisam nešto razmišljao šta nju najviše povrađuje. Jednostavno nismo u kontaktu, okej smo, okej smo odnosima, ali nema potrebe se čujemo. Ovako, Dijana kaže, da li ti je naporno kada ti se zaređuju nastupi dan za danom? Kako sve to uspiješ da izdržiš, Dijana, očigledno iz Bosne, verovatno, ili iz Crne Gore? Pozdrav za nju. Pa, eto, ima nas dosta, ima dosta vozača, dosta ljudi koji idu s nama i menjamo se u vožnji, spavamo dosta i to je to. Ne znam kako ću držam. Pravo, stvarno ovaj decembar, kako ću da držim, to nemam pojma. Ali posle toga idem na odmor, tako da... Eto. Ugasi telefone i nema putovanja. Zorana kaže, da li planiraš da snimiš neku pesmu sa Urketom, jer pesmu Lopov od Indire i Alena pevate fantastično. Pravi ste tandem. Ko je Urke? Urke je moj gitarista, inače, da, koji isto odlično peva i odličan muzičar. I često na mojim nastupima peva i on, tako da... Pa imamo mi dosta nekih kao kavera, onih snimljenih izvezanja i to zvuči odlično, tako da ko zna možda nekad nešto, verovatno ne, ali možda. Verovatno ne. Vesna kaže, Aleksandre Živanoviću, da li ti se u privatnom životu devojke svađaju oko tebe kao ovde na aplikaciji? Pošto imamo dole nešto se svađaju oko tebe. Nemojte se svađati. Nemojte se svađati. Pa moguće, ne znam. Ima me za sve. Ne znam, nisam prisustvao ni jednoj svađi oko me. U stvari jesam jednoj, ali... Ishod bolje da ne znam. Da, evo, za opet bih ko pre iz draga devojka, to ću naći, moram da idem kako, da nađemo nit. Izazov, ovako, dobro, ovako, da li je tačno da u januaru putuješ na Kubu? Pitate Bilja, sa kim se od kolega sa estrade najviše družiš? Pozdrav i poljubac za Acu. Pa da, idem na Kubu, na odmor, zasluženi, pa sa estrade, s kim se najviše družim, ne znam, to je... Možda od ovih nekih mojih kolega sa Pinka, Pavle Dejanić, to je to, Gabriela, ne znam, Darko Lazić, to je to. Ne družim se nešto pretarano sa kolegama. Kad se vidimo, vidimo se, imam neke svoje saradnike što se tiče studija i to je to. Dobro, evo, našla sam zašto se svađaju. Kaže ovako, i opet neko pod nikom i opet bih opre. Kaže, moja žena, 1000 pitanja, da li dečko ima curu? Pa ne znam zašto ga toliko mrzite, kao da ne znate kakve su današnje devojke. Acika, samo ti nastavi da nižeš hitove i puni klubove i radije budi kvalitetno sam. E, sada, odgovor toj devojci za... Draga devojko, ne znam u kom si ti tripu, njega niko ne mrzi. Ako želi da zna da li dečko ima devojku ili ne, puno letanje i ne trebam predavanja. Kakve su devojke danas, on to sigurno vrlo dobro zna i nema potrebe za savjetima tipa da bolje da bude kvalitetno sam. Pozdrav za Mariju i Acu. A zatim je stigao poljubac, ljubim vas tako radoznale ljute. Svađe oko toga imaš li devojku ili nemaš. Hajde da im odgovorimo. Pa... Si zaljubljen? Sad trenutno imam. Ali ne nešto dugo, tako pa normalno da ću imati devojku, neću valjda biti sam, pored toliko devojke. Tako je. Luna kaže, hoćeš li snimiti spotove za nove pesme koje najavljaš? Veliki pozdrav za najlepše Gacu. Hvala. Pa za sve pesme ću snimati spotove, tako da... Bravo. Evo sad ovih dana baš završavamo jedan spot za pesmu Totalni pijanac. Totalni pijanac, jao. Da, tako da bit će ludilo i očekujte vrlo brzo. Mi smo stigli sada do prvog dela naše emisije koja je da ti imaš obavezu da mi predaš tvoj telefon. Nemoj da se plašiš. Ti sigurno u to. Ništa ne boli. Dobro, ali ćeš da ti otključam. Otključi, naravno. I sad ćemo, dragi gledalci, da vidimo šta to Aca čuva u telefonu. Jedan osmeh za premijerko, mako sam ja bez tebe, totalni pijanac, tipični Balkanac, sve bih dao da ljubim te do jutra. Ja znam da ste uživali u Acinom videu. Biće ih još i očekujem da budete maštoviti kada su izazovi u pitanju. Da ne gubimo vrijeme, pošto imam zaista mnogo pitanja za njega. Pozdrav za Mariju i Acu. Pitanje za Acu. Da li bi volao da snimiš duet s Acom Lukasom? Pitate Jasna. Pa, da li bi volao ili ne bi, ne znam. Ako bi bila dobra pesma, svakako bi mi, bilo bi mi drago. Tako da, Aca je naša legenda i to je tako super. Je. Hana te pita zašto nisi snimio pesmu sa Sve kafane su mi dom i duet sa Gabi? Pa to su neke poslovne odluke koje su eto, donete na takav način da nećemo raditi i to je to. Sa Gabrielom pesma Taš sa farme što smo trebali da snimamo, to sam ja komponovao.
trebala da se snimi. Nije nikad bila planirana za duet. Kad smo bili u studiju, počeli smo da radimo, nije leglo da bude to baš... Ne bi bilo to baš toliko dobro kao što smo mi zamislili i onda bolje da se ne radi. Snimit ću joj sam svakako. Da. Jeca 1989. kaže posla za najbolju voliteljku Mariju i divnog pevača Acu. Pitanje je da li planira ponovo da uđe u neki reality? Ne. Ne planira. Možda samo kao žurke da pevamo i to. Da. E ovako, Aleks te pita nešto zanimljivo. Da li je tačno da si bio u vezi sa jednom poznatom pevačicom i da li bi mogao da nam otkriješ njeno ime? Pa, ne znam, ne bi mogao ime da otkrijem. A, znači bio si, vidimo, Aleks je dobro obavešten. Pa dobro, mislim, dešava se svašta, nije to sad nešto. Dešava se svašta. Ovo je pitanje i odgovor. Zanimljivo. Jelena kaže, gde živiš u Beogradu i da li imaš svoj stan ili rentaš? Kupio sam stan pre 3-4 meseca. Tako da, eto, imam svoj stan. Što? Če da se udaje? Da se udaje. Dobar dečko, situiran, radi, vrijedan. Iri ste pitao da nisi pevač, što bi bio da nema veze sa muzikom? Pa nemam pojma šta bi bio. Bio bi neki zemljoradnik, verovatno nešto. Neko voće bi gajio, tako nešto. Organik? Da. Možda neka vinarija nešto. A, vinarija. To mi je u planu, tako da... Pošto ja iz tih krajeva inače dolazim, što polet, tako da... Dosta ljudi tamo radi to, uspešno, tako da, ko zna jednog dana. Lepo, još imaš brend. Pa imam brend, imam i manje, imam sve, samo mi treba grožđe. Logistika. Lela te pita da li planiraš da uradiš još neku tetovažu i šta misliš o tetoviranim devojkama? Imaš tetovažu? Sve najbolje. Imam 11. Ju, nisam. Skoro. Dobro, kako bi znam? 9. Ne znam, nije tačno. Ne znaš koji dobro. Ali planiram sad ovih dana, čekam čuvenog Damira da mi se javi, koji se nikad vjerojatno neće javiti. Pozdrav za Damira. Da, pozdrav za Damira. Da mi završi tu unutrašnju stranu ruke i tu će vjerojatno stati. Dobro. Dok ne dobijem decu. A onda ćeš decu. Onda naš deca kao onda. Svi se izlože, nemaju tetovaže, kao onda dobije decu, kao onda kao dete. Dete, da. Da li bi žela uskoro da se oženiš i zasnuješ porodicu ili ti više odgovara život slobodnog momka, pitate Mina? Pa ja stvarno obožavam svoj život slobodnog momka i trenutno sad nisam nešto slobodan. Ali nemam u planu, ali vidim da u kući već keva nešto kao, znaš, još malo pa ti je vreme. Vreme kad ja budem odlučio i tad će se dogoditi, tako da... Ko želi unuke ili nešto, neka pravi. Tako je. Lidija te pita da možeš vratiti vrijeme u nazad i da ponovo uđeš na farmu, istu farmu, šta bi promenio? Šta kad se okreneš unazad, ti se kaješ? Odlično. Dobar grafit. Nekam se ne izbačaju. Da. U principu, tako da. Mina te pita da, pošto si najavio album za ovu godinu, da li ćeš ga izdati do kraja godine? Do kraja ove neću, ali do kraja sljedeće hoću. Tako da najvjerojatnije će izaći pred... Do kraja sljedeće, pa dao si sebi rok godine i po dan. Šta, dosta. Do kraja ove neću, to je još mjesec i po dan. Da, pola albuma je stvarno gotovo. Mi imamo sve pesme, samo moj aranžer koji mi radi aranžmane, Marko, on je dečku haosu svima radi, ali ja sam ga stvarno uhapsio sad da završimo što pre album. Nadam se da će to što pre biti sad. Eto, nije sve do mene. Ja sam pesme napisao i demo snimke uradio. Sad samo treba da se to otpeva i da se uradi. Dobro. Da moraš, koju bi svoju koleginicu estrade zaprosio i žela da oženiš? Malo je čudno pitanje, ali... Pa ovo, bezimeno od malo pre. Da li možeš da opišeš jedan svoj dan? Pitate neko pod nikom VS. Pa mogu, ustanem u 2 popodne. Kao pravi domaćin, doručkujem, šalim se. Ustajem oko 10-11 sati, ne znam, odem na trening, to sad zadnje 2 nedelje. Da. Da, odem do studija, ne znam, po kafićima, malo... Uglavnom izađem negde uveče i to. Una kaže da si u jednoj emisiji rekao da ćeš u novembru ići na odmor. Da li taj plan važi dalje? Da li ideš na putu negde? Pa ne, idem u januaru, to je ta Kuba. Da. Dobro. Suzi te pita, da li bi bio u vezi sa nekom devojkom samo za medije da bi se pojavljivao u istima? Pa ne. Ne, pošto je to malo pre bilo pitanje, to ne znam kako se zna uopšte ko je to pitao. Za Kubu. Da, ne za Kubu, za ono pre Kube. Tako da sigurno da ne bi. Imao sam te ponude neke čak kao da glumimo da smo u vezi te fore, ali
Divno. Nema potrebe. Zašto se nisi pojavio na humanitarnoj reviji Nataše Damjanović? Ja sam se pojavio i bio sam na humanitarnoj reviji, da. Ali revija je kasnila jedno sat vremena, ja sam morao da budem, to je u 8 trebalo da počne, ja sam u 15 do 9 morao da budem u studiju. Baš sam morao da budem u studiju. Morao si doći. I bio sam bukvalno, čak sam bio do 10 do 9 i do 15 do 9, tako nešto sam bio i morao sam da odi. Elena te pita, zašto nikad nisi hteo i ne želiš još uvijek priznati da si se na farmi ložio na staniju i da si želao sa njom nešto više dok nisi započeo vezu sa Tamarom? To je bilo toliko očigledno. Možda njoj. Nisam se ni na koga ja ložio tamo, mislim što se tiče stanije, a ložio sam se na onog s kim sam bio. Da. A Violeta kaže, poruka zacu, izbacuj te nove pesme, već jednom posede smo čekajući i vrtići u krug deliće. Brzo, evo, za 10 dana izlazi pesma. Znači, evo, sad sam rekao za 10 dana i za 10 dana mora izaći. Ovako, Mona kaže, Aco, odgovori ženama, vidiš da poginuše pitajući imaš li devojku ili ne, čak traži prvo slovo imena, nemoj biti iz tipsa, nego fino reci. Pozdrav za tebe i Mario, mene interesuje gde pjevaš za Novu godinu, to smo rekli. Zamisli sad, kažem. Idemo, evo, to su te žene, to su te žene. Sad si nam. Da, sada kao nemo. Koja ti je omiljena hrana, omiljeno piće, omiljeni slatkiš? Pozdrav, Aco. Omiljena hrana, ne znam, sve jedem, nemam pojma, omiljeni slatkiš, Snickers, sladoled. I piće? Piće... Ovo su leksikonska pitanja. Alkoholno. Pa može. Zorovatno. Pa konjak sam počeo zadnje vreme da pijem. Da, super. Mija kaže, Aco, zadnji put kad si bio u Sarajevu, viđen si sa atraktivnim devojkama, pa me zanima da li je jedna od njih možda tvoja potencijalna devojka. Kako je došlo do tog poznanstva? Tamara je vozila Range Rovera i ova Sarajka vozi isti. I iz vrlo dobrostojeće porodice, kakva koincidencija da si uvek okružen bogatašicama. Pozdrav za tebe. To je devojka od mog druga, Merisa, inače. Tako da, eto, ja sam bio sa njima viđen, ali sam verovatno viđen sa njenom drugaricom, ne sa njom što vozi Range. I ja vozim Range, tako dobro. Tijena kaže, Marija, super što si konačno pozvala Acu u goste, on je divan, zaista je mnogo interesantan. Pitao bi da li ima devojka, dobro, to smo rekli, da kažeš prvo slovo njenog imena, pozdrav za tebe, dobro, rekli smo. Boba kaže da oceniš Mariju od 1 do 10, a za Mariju da kaže iskreno šta misli o Aci, pozdrav za obo, evo, sve najgore. Jao, daj me to operate sad, da me zauzete. Da. Kako si ti inače, pitate? Pitate Malena, ne pitam to ja. Da, odlično, super. Baš ovih dana predobro. Odlično, kažem, ovako. E sad predlažem da pogledamo još jedan zanimljiv snimak, pošto nam je vreme, pa se vraćamo i da malo zbiberimo sa ovim izazovima za Acu. Maštoviti ste svakako. Noću kad prokockaš milion svoj, u pomoć ti zoveš me, dešu nisam ja tvoj broj. Za probleme, a sad nispo stola, da zgaziš me, piće zoveš samo njoj. Da li si ti to stari moj, ili dvojni tvoj? Družimo se godinama mi pre nje, a ti druže sediš ko da nema me. Ako mi sad kolena ne dotakneš, ni drug više nećeš da mi ostaneš. Družimo se godinama mi pre nje, a ti druže sediš ko da nema me. Ako nećeš da me izgubiš, morat ćeš pred svima da me zagrliš. I evo, dragi moji, ja čitam vaša brojna pitanja i ne znam da li ćemo sva uspeti da iščitamo danas, ali ćemo te zvati ponovo svakako. I inspirativan si im, vidim. Pa, moguće. Da. Ani te pita, sa koliko godina si imao prvu devojku, koliko je ti trajala najduža, a koliko najkraća veza? Prvu devojku? Četvrtom razredu, ako sto računam. A tu neku najdužu vezu, ne znam. 2,5 godine. To je sasvim dovoljno. Tako je. Za tvoje godine. Za moje godine. Pa da, to mi je ujedno jedina veza. Tako da...
Pa da, ozbiljno. Neko pod nikom A ti kaže šta je najromantičnije što si priredio nekoj devojci? A šta je najromantičnije što je ona priredila tebi? Puno pozdrav i poljubace zato. E, ja nisam iskreno nešto mnogo romantičan. Pravo ti kažem, nemam neke ideje za to, ali ta jedna moja bivša devojka, ona je bila romantična svaki dan i možda nas je to negde i rastavilo. Možda ja jedan... kaže, to me izdržalo 2,5 godine. To je možda jedan od razloga zašto mi više nismo zajedni. Tako da, ja sam normalno momak, nema potrebe ni za kakvim nekim... Pa dobro, nima izdražalo. Ne, ludilima, tako da... Ja ne priređujem toliko romantične stvari, ne tražim da mi se priređuju romantične stvari i to je to. Uglavnom, nikad nije dosadno sa mnom, ali ne mora to da bude stalna neka romantika, nešto kao... Padnju trase stvena i tako. Šta, na što najradije trošiš novac, pitate Balkan Girl? Na obuću. Na obuću? Da. Da li u narednom periodu nastupaš u beogradskim klubovima, pozdravim te puno, kaže Veki. Nastupam, da. Pa ima uglavnom sad, da ne pričam to po emisijama, možda i nema potrebe, ali na Instagram profilu uvek izađe spisak nastupa. Okej, pustit ću i ja pa da mogu lepo da te pogledaju. Gde smo, šta smo i to. Da te ispratujem. Pa da. Sanela, kaže, u kom gradu najviše voliš da nastupaš, da te publika najsrdačnije dotiče? Kao, ljubim te puno, ljepoto moja. Ljepoto. Stvarno, eto, zadnjih, od kad je se zavrtela opet bi ko pre, gde god sam otišao, bilo je predobro. Ali baš dobro i prepuno i ljudi su uvek veseli. Stvarno ne bih sad nešto mogao da izdvojim neki grad. Ali stvarno mislim da je Sarajevo pobedilo negde što se tiče dočeka i što se tiče... Da, stvarno bude predobro. Onda ne znam, po Srbiji isto svuda, Crna Gora, uglavnom je svuda baš dobro. Tako da, ali eto možda negde Sarajevo su stvarno veseli i stvarno su ekstremni što se tiče publike i pesama. Sve znaju. Evo, Ines te pita, da li ćeš napraviti promociju kad izdaš nove pesme kao što je radila Kaća Grujić? Praviš promociju? Pravim promociju, ali u nešto drugačijem maniru. Kao? Pa, svirat će se pesme. Neću napraviti, pravit ću promociju za single, ono, normalno, ništa nešto sad pretrano. Ali za album planiram da napravim baš dobru promociju, gde ću se uživo svirati sve pesme, gde ću ja pevati uživo i... To baš nedostaje, da. Da. Ta vrsta druženja. Oficijalno kaže koje osobine voliš da devojka posjeduje? Tri karakterne osobine i tri osobine fizičkog izgleda. Pa ne znam, da bude lepa. To je to. Da bude lepa, eto. Da ne bude romantična. Da ne bude romantična, da. Da bude, ali ne preterano. Ne preterano. Da mogu da pričam s njom, ništa sad nešto. Mislim, generalno su danas devojke inteligentne, tako da. Da. Ovako, da li smiješ da otkriješ naziv pesme za Pinku festival? To te pita Vanja, ti si rekao da tu pesmu sad objavljaš, je li tako? Pa da, objavljam sada tu pesmu i Totalni pijanac. Totalni, jao. To će da bude ludilo. Imam 3-4 već završene pesme koje čekaju svoj moment da izađu, tako da sad ne... Su balade ili brže? Pa, 3 su brže, 2 su balade, imam 5 pesma sledi. I sad koja će ići za festival još tačno ne znam, ali kad se bude tačan datum festivala znao i mi ćemo znati koja pesma ide. Evo kaže malo od skandala. Da li si ikad posle nastupa završio sa nekom devojkom iz publike? Završio pa crtica znaš šta mislim kada to kažem. Pozdrav srce. Kako da sam završio u principu da sam je prišao i rekao završili smo ili šta? Ne, ne, kaže znaš na šta mislim kada to kažem. Ne bi znao da ti kažem. Ne znam na šta si mislila. Možda probaj ponovo pitaj, objasni. Ponovo pitaj, sledeći put. Ovako, ovde imamo mnogo jedno veliko pitanje od djece. Samo da vidim šta je brže. Ovo je mnogo dugačko pitanje. U kakvim si odnosima sa Vladom Stanovićem? Da li se čujete? Pozdrav Zacu Šmekera, kaže Vladana. Vladana? Se čuješ sa Vladom? Pa nisam se čuo s njima, on je otišao za Ameriku i to je to. Čovjek nesto. Dobri smo. Sa kom pevačicom bi volao da snimiš duet, a da nije Severina? A da nije Severina? Da. To je napisano? Da. A ti si rekao nekada da želiš Severinu, da. Da, da. Pa nije izjedni ti najva. Da, da, pa ne znam. Nemam pojma. Pa svi kažu sa Cecom, mislim. Cecom je... Ne može svi da snime duet s Cecom. Tako je. Gordana kaže pozdrav za tebe Marija i Acu. Za Acu malo ili BMW ili Mercedes? Mercedes. Crnki ili plavuša?
obe. Leto ili zima? Zima. Prirodne devojke ili sređene kod plastičara? Obe. Pivo ili viski? Pivo ne pijem, viski. Kafana ili klub? Klub. Vulevu ili La Martina? La Martina. Eto, Gordana, ovako. Vesna kaže, puno pozdrava za tebe, Marija. Ja ću bih želela da pozdravim i da kažem da treba još više da upotrebi svoj šarm i harizmu koji poseduje. Da se malo više aktivira i poredi na popularnosti. Jer može da postane najpopularniji na estradi. Hvala. Pa dobro. Evo, radimo na tome uspešno. Evo, trudimo se. Trudimo se. Viš da sam u emisiji. U emisiji. Odgovara bez cenzure. Nema, sve odgovara. Nema, sve. Pitajte šta god hoće. Tanja kaže, koji ti je omiljeni parfem? Veliki pozdrav za Acu, najbolji si i najzgodniji. Parfem, pa Creed, Aventus i Zenja, Iris. Dobar izbor. Da. Bojana kaže, ćao Marija, hvala ti što si konačno pozvala Acu. Veliki pozdrav za Acu, imala sam priliku i čas da idem na tvoj nastup i oduševila sam se. Atmosferu dovodiš do ludila, na sceni se vidi da si skroz normalan, dečko, zračiš dobrotom i pozitivnom energijom. Sviđa mi se što ispoštuješ ljude kad te zamole da slikaš sa njima, da svoj repertoar pesama dopuniš pesama koje traži publika. Pojedini pevači to neće. Nadam se će biti neki veliki nastup u Banja Luci u skorije vreme, ako ne tu, onda je barem tu opet Prnjavor. I da, samo još ovo da kažem, da pesma Brat i sestra kad pevaš ti lepše zvuči nego kad peva Ceca. Pa dobro. Biću u Sarajevu nastup ubrzo, da sad ne znam da li da pričam uopšte koji klub, ali vaš najbolji. Slobodno, pa pustit ćemo mi onda, da, poslušaj. Da, bit će nastup, ali pisat će tamo gde sam i šta sam. Hvala nam na lepim rečima. Da. Rekao si da imaš tetovažu koja ti ne znači više ništa i da ćeš je prepraviti kada. Koja je to tetovaža? Pa to je neka slika ovde, neka nota nešto sa krilima. To mi je prva tetovaža, to ne liči ni na šta, tako da će to da se ispravi. Mislim, sviđa se to ljudima, ali meni se ne sviđa. Tako da ćemo je prepraviti. Dobro, s kim se družiš od ljudi sa kojima si bio na farmi? Sa Gabi, sa Milošem povremeno, sa... Pa to je to, nisak. Dobro, da li je istin, da li si ozbiljno mislio kad si rekao ko još govori istinu na televiziji? Da, to sam čuo od Bregovića. Učimo od najboljih. Da, to je ovaj, to je njegove... Dobro, to je više zezanje. Kao, ko još govori istinu na televiziji? Svi pričamo kako smo, i da su nam prazni nastupi, mi pričamo da su puni i da su... Mislim, mora da je neko negde imao neki kiks, nije to sad... E sada, ovako, prije nego što se rastanemo, imamo još mnogo pozdrava za Anu, Milicu, Sandru, Milu, Lanu, Dijanu i... Ja želim da ti postavim neki izazov. Sad ću da pročitam šta su ti tražili. Tražili su da repuješ, da pevaš, samo da uđem i da odabereš... Da odaberem ja šta ja hoću. Tako je. A to sad radim? Ne moraš sada, to je do sledeće nedelje da nam pošalješ video snimak. Dobro. Da otpevaš pesmu Trofrteljka od Mice Trofrteljke. Ne znam pesmu. Da izvedeš na bubnjevima neku pesmu kad traži Lady. Da otpevaš Panameru od Tamara ili Glavni akter od Stanije. To od Tamara mogu odmah da... Dobro. Da pozoveš Miju Borisavljević na kafu. Hoću. Da se raniš što si bio sa Tamarom Đurić, kaže Call Me Lolita. To je dobro. Dobro. Da snimeš neki video u teretani kako vežbaš. Da pozoveš svoju drugaricu na kafu da je navlakiraš nokite crvenim lakom. Da snimiš sa menadžerom Goranom neki video, pošto je mnogo zgodan frajer kao i ti. I mnogo ličite. Dobro. A to? Da pokažeš... Imamo videa neke... Imamo dosta, da. Imamo neke videosnimke na Instagramu, verovatno. Da pevaš uz gitaru neku špansku pesmu. Uglavnom, imaš ovde 10 izazova. A ja da izaberem jedan, je li tako? Jedan. Dobro. Ali da bude najzanimljiviji, nemoj sad nešto najlakše. Vratno će neko da me ubije, da se rani. Nemoj taj. Šalim. Hvala ti još jednom što si bio ovde sa nama. Šalji nam kako je bilo na snimanju spota. Hoću. I vidimo se ponovo na premijeri istog, recimo. Hvala tebi i hvala na ovako lepim pitanjima. Bilo mi je zadovoljstvo. Uvek. Vama, dragi gledalci, hvala što ste nas gledali. Ukoliko želite Acu, naravno možete narednih 7 dana gledati na repeat. Pa čak i kad prođe tih 7 dana, vi možete u arhivi pronaći i Acu i naše prethodne emisije. Volimo vas i ljubimo i veliki poljubac od nas dvoje za ljude širom sveta koji prate Gosap. Ćao!